sa Kinešetom jedemo dumplinge, ko izgubi morat će da pozove malu Kineskinju da kaže da je voli. Tako da sada ćemo probati, imamo ovde 6 dumplinga, ko izgubi morat će da pozove malu Kineskinju. 3, 4, sad! Da kaže da je voli, tako da ja sam pobedio, jej! Sada Kineša zove malu Kineskinju. Jebi ga, izgubio sam. Izgubio je. Seleng najavlja, Kineša će poslati glasnom poruku, ali neće smeti to dobro.